ima da radi, majke mi. Ja imam donacije od prošlog i od prošlog puta, prošlih puteva. Ja ne znam šta radim s ovim parama. Evo, skočile mi pare, kao nudi mi neki trade. Ništa ne znam, burazi. Ovo su prve pare u kriptu. Ljudi, ovo je mojih prvih 1000 evra u kriptu ikada. Čisto da znate, evo da vam pokažem. Ja mogu nešto da vam pokažem ovdje što ne smijem? Ne mogu, gledajte. Pogledajte. Pogledajte. Znači, kliperi koji radite za mene, ko bude okačio ovaj klip na njihov kanal da ne radi za mene, dobija strike. Kliperi, klipujte ovo. Koliko baka prase ima para od kripta? Koliko baka prase ima para u kriptu? Pogledajte ovo. 107.000 dinara, brate. Skoro 1000 evra, jebote. Ludilo mozga. A nisam dinar uplatio kripto. To je, buraz, dobar biznis model, ako mene pitate. Rentovo profil. Najjače. Najjače.